Dobro jutro, Raja. Brzo javljanje sa gospođom. Dobrodošli u novi video. Prvo da popijemo kafu pa ćemo pričat. Dobro jutro, Raja. Dobrodošli u travu. Popćemo sad skupo svi kafu. Ajde. Ali čekamo da dođe. Ajde. Crven fest. Na muzika u vlogu, jako hoću da pjevam, ja pjevam. Evo sve je sniženje, sve je džaba. Bitno je znači samo duć. Kafu smo popili, idemo sad uzeti meso i sve što nam treba. Otićemo kupiti meso sad i sve što nam treba. Idemo kod Tajidove mame. Na roštilj. Njega ne smijem snimat. Koga ne smiješ snimat? Njega. Čovjeka za roštilj? Da. Čovjeka za roštilj. Da, taj čovjek je znači danas zadužen za roštiljadu. On voli vani. Logično na oca. Gledaj kako mene slikaju. Jesam. A ja da ga ubacim u vlog, naljutio bi se na mene. Ja, nemoj mene snimat. A mama kad ga druge žene slikaju, onda može. Oj, Melisa, samo neko da slikaju. Ako hoće i kući da ga vodi. Evo, ako hoće neko kući da i vodi i dolaze u paketu ovako. Obojci. Jedan plus jedan gratis. Ima nešto i mesa, eto. Javite se u PP. Kaže, šta je PP? Pa potrebi. Da vidite voz. Šta je? Oni imaju voz. Kako se možda odrazi? I to lokalno stanovništvo, možeš biti ženi. Strašno. Jel moguće? Šta je moguće? Sve je moguće, ima samo jedno nemoguće. I to jedno nemoguće je moguće, to je zagonetka. Eto, odgovorite na zagonetku. Da. Jest. Kasaba. Lijepo travno, stvarno, nedeljom pogotovo, ali kažem, imat ćemo sad priliku lijevim darima. Kad ponedeljkom zabrane, sad od ponedeljka. I uvijek će biti ovako. Gdje si Boljana? Vidi ga. Tajidov cuko. Imamo 10 godina. Vidite. Gdje si Boljana? Vidi ga, joj majko. Čusti! Ovdje sad on sjede. Možda malo vidite.
Ovdje ću taj sad spremat roštilj. Hoće li? Hm? Šta je? A? To će biti ide. Bogam već ugrijalo. Vruće. Ovo mi je sve krva spakovala. Jedno, dvije, tri kile ponijela sam i mami. Baš joj rodle. Iako je mala. Evo ima i ovdje. Hm? Vidi. Eto, zna ti i zet zapalo troštilj. Pa šta ja? Povrećeš se. Ode ja iz ovog dima. To. Oj. Neko neko. Ko je za roštiljem da pitam? To nije. Ja vidim ko jede. Čekaj, čekaj, čekaj. Boga mi je bilo nešto na ovom vrhu, sad ne vidim. Eto, zaposlio te. Je li fino? Evo, da te uhvatim. Šta da uhvatiš? Kruške. Rekao da snimat svekru kako bere kruške. Za onoliko koliko može čovjek rukom da uhvati. Toliko je, toliko je visine vočkice. I onda nije problem, znaš. Da imaš dosta i oni koji su potpuno zreli. Tako da imaš. Fine. Imaš i zreli i potpuno. Sad je babo bravo, kaže da su slatke pravo. Sine, ne može to ono nekad čovjek uberi. Direktno sa grane, ne može biti lepše. Normalno. Bogam su ti fino rodle. Vidu, ovdje ima ih 8. Ali nisu. Baš zdrave, evo hajmo malo rasterete u granu. Hehe. Uzet ću ja od mame, puno sinjoj poslala. Pa neko, one su sve zelenije. A ovo su malo zdravije. Ona kaže da bi kompot pravila. Da ih samo pasterizira. Ja sam sve po zamrzivaštu, ali mi je veći zamrzivač pun. Ali sad recimo... Jedemo, ono i sjećamo pa jedemo, no kako bi spijeva imaju vitamin. Jabke ne imam pojma ni koje su, to može tvoj tako znači. Pa, šta je ovo, rano, šta je, pasno, šta je, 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 š
A gdje je on da ga zovem? Evo tebe je spominjala sad. Kaže, možda ti babo zna koja je jabuka. Pa evo ima ih ovdje, sve su rašte. Baš je ova fina. Žao mi je ubrat, kad je ne mogu sad pojesti. Vidi. Ne znaš koja je? Jabuka, ti će ovo znam, što tvoj ruti te i stavite. Ti dobro. Da je ovo najljubiji. Oj, ne mogu vam, ne mogu vam prenijeti kako mirišu. A Boga mi, baš je miris. Mm. Jel tu, jel, jesi gladna ba? Ko gruha? Ko gruha? Ko voli reč? Ja. Ne li se voli reč? Evo, sljep. Sljep? Ne tu, moj se samo sljep zastup. Tobe, tobe. Tobe, to ide, bol ti dao. Prvo bacat taj da se peče, tako? Ja, ali Boga mi smo ga dobro da skrojili. Nismo ga usiru od kočica, ali raskrojili. Ono. Par excellence. Ja, a taj ide glavni inađer, Sinđa. Zvani Stevo, Stevo Karapanđa. Sasa mango. Ja. A neka još malo popostavi. Da li to voli reći, a taj ne voli kožicu, pa će on to svakako da cijeli taj ide. Ne valja lagat narodu i ne lažemo narodu. Ja. Ta borba znači između mene i Saida. Pača, što je borba? No, sa ovom. Borba talenata. Jel našla negdje da kupiš te stvari? Jesam, naravno sam našla. Evo ti je stvar. Sastavlja odmah filetke. Pa nije si još gotove, Bog ti dao. Ovi mali. To, ta ide. Kuća stara. Na tri kata. Šta je rekao tu? Jel da nije pečeno? Nije bogan. Šta ide, malo bjaj ti biznis kakav. Ja to stima. Šta misliš? Kakav biznis mora? Prostigat ovako negdje, šta znaš? Kako nije smjeli smo kakav se persne? On će doć kad treba pojest. Ja govorim o biznisu. Pa ti u svakom vlogu novi biznis pokrećeš. Ja izvinjavam. U prošlom si pitu pravila, pa ne može tako. Pa evo još jedna od ideja, što mogu smo prostigat. Aštinici, jedi. Pa na, ali ovako na otvorenu. Aštinica kod punce i kod punice i zeta. Kombi. Ti voziš, ja pećim. Kod punice i zeta. Znaš ono. Idem od grada do grada, napravim ovako muča, sad kakav rošte i ugradimo, znači ja pećim. I to sve, a ti, brate, vozaš. Sad smo u Sarajevu, sad smo u Novom Travniku. Hvala vam, ja uhladali se pećice. I njoj treba da se pokušati. Ovo me ovdje zabrinjava. Pa pojesti se to što da mi krati. Ne veli mi. Boga mi taj je ispoštovo donio, a on tamo još. On je jadna. Što ti pa su, on ti tu odstojića? Misliš da mazne koji? Ja ga gledala. Evo domaći paradajz, sad komentaršujemo koja je razlika domaćeg. Ovo jutro se zbašte. Bogam, taj je dobar si kuhar izgleda.
A ja, da budem skroman, najbolji. E pa super, sad kad kažem da ti kuhaš, nemoj se opirat. Ej. Ej. Kad te žena krene iskorštavat, evo. Hajde jedu, ona, što ne jedeš ti? Evo, ode. Ima svega. Ja, samo salaču jedem. Vidim. Šalim se, dobra je pravo. Vidj, ovo je onaj mali prodajca. Hajde, radno, sjedi. Hajde, sjedi. Hajde. Hajde, ljudi će vrati. Da čekaš nešto posebno u šta? Hajde, pa ide, uzmi ovaj sa mnom, ja ga čupam već. Otkad? Nema se nima. Hm? Nema. Gdje ti je mjesto za to sve? Vidi koji smo mi. Glavno, najviše mi je trebalo ja. To za papriku i najteže bilo naći. Bolje da je. Kada se mi to najteže suši? To je dvoje najteže. Mrkvu moju ću suši u kući. Celeristo tako. Ja. To možeš u kuću. Piršu možeš u kuću suši. Ali papriku i... Ja. Ovaj, crveni luk ne možeš. Ne možeš. Bijeli luk isto u kuću možeš osušiti bez problema. Ja. Meni stvarno baš se sviđa okus. A trhanu ne možeš. Čak i ovog bijelog luka. Baš osjetim šmek toga. Onda sam još uzela više, znaš, pa sam osušila sa bijeli luk posebno. Ja. Još. Dobro. Pa ga samjela i umiješala u sol. A napravila vjetu. I papriku isto. O. Mami. Mami. To mi dala recept Twinka, jedno što sam gadla sa njom. Skoro sam je uzela u prijatelje. Uh-huh. Ona je sa Hasanom išla u školu. A radla sa njom. Osnovno, jel? Srednju? Ja mislim da je u srednju išla sa Hasanom. Gled napraviti. Hajde, nema bok, jerme, naučiš ti sa onim tijestom. Ja. Ja šta. A uvijek jedno postaviš malo tijesta. Zasta. Ja. Ha? To bi rekao da ima toliko godi. Koliko? Koliko? Hodi, Max. Hodi. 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 Nemoj, to može dostati. Lezi. Hodi. Lezi, mance. A? Au. Daj njemu da ga umotra. Aj, drobi. Ovaki je zub. Hodi. Hodi. Ono što ostane ima ocama. Hodi. Što ga prevari da ga mazi malo. Idemo hodat. Vidiš li kako je grupan za Haskija? Aks. Ne, ne odustaj. Hajde, Bona. Pa hajde polak. Ješ uhlad, Bona. Boga mi ne može sad dalje, svakako. Pa može tu dosta odmah. Ali preko lišća, može biti neka zmija. Zatom se ne gleda. Ej. E, trči.
puštaj. Ovo je pao po ovo, po lijevo. Dobro, ne ide se na štije. Ti njemu stalno govoriš Medo. Zove ga Maca. Sada ja zove Maca. Vada kako po vas dan govori Medo. Medo, sad i njemu Medo. Nije ti tu Medo. Maca. Dok nisam zaboravila. Ja. Vidi, vidi, vidi. Vidi Ljubica. Dođi da vidiš. Dođi da vidiš. Vidi. Jednostavno... Što reče kako se zovu, pitao sam. Isto se zovu, ne znam ko, ni prije. Onaj... Vidi, to je samo niklo, to je čudo jedno. Pogledaj, ovdje treba da bude samo jedan hađbek. Evo ga, ovdje. Zove se hađbek ili hortenzija. Onaj, interesantno da je zadržao ovu zelenu boju non stop. A bio je roz, isto kao ovaj sad, mladić ovdje. Vidiš, lijep je ovaj. A ovo je ostao zelen. A ovo je samo niklo. Pogledaj tu, vidi ga tu, vidi, isto tu dole, pogledaj s ovu stranu, ovo je putlaj, vidi. I ono je samo po jednu, rekao sam da im hoće li, hoće li. Kad ono hoće. Pa što, malo se okrenula ta šoljica, jedna nije šibac, nema smisla, staviš u nju zrno i nikne neš. Eto, bujno, bujno. Velkom, velkom. Da našla u novom travniku. Gledaj. Živ ja mislim travnik. Plastični. Nije plastični ovo je. Znaš, mene je podsjetilo na onaj Ice Age. Ledeno doba. Na onom vjeveru su ganjali onaj. A vidi ovo jesen. Jesen u vrtu mom. Od koga si to vidjela? Možda od mene? Pa vjeruj ti da sam vidjela od tebe i odim te obingu kad ono... Aha, evo ga. I eto, dragi moji, brzo nam prođe vrijeme uvijek kada god idemo roditeljima. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Mi smo se nekako baš treptajem oka vratili kući. Medo nas je čekao tako da smo i žurili, nismo nigdje svraćali. Potrudili smo se da dođemo na vrijeme. Medo! Medo! Medo, dođi! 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 Pa dođi, Balaj! Pa gdje si ti? Pa gdje si do sad? Ha? Pa je prosim da stvar. Pa gdje si se skito? Hm? Dobar.